gle. Šta je ovo? Sad idemo pričat malo pravu pravcatu istinu o disco pokretima. Prvi i osnovni korak napravili je čovjek koji je išao u disco klub i stavio u blato ono, šljas. Stane lik u blato, dođe do redara, redar ovo 2 metra ko ovaj tu naš. I veli, daj, ne beš u disco klub stati platnim cipalama, pa kaj je tebi? I veli on, pa ti smo i blatne. Svi u disco klubu gledaju frajera kak to izvodi. I naravno misle da je to koreograf. I svi zajedno počnu.